Da li ću uspeti da sama renoviram potkrovlje? Koliko puta ću ići do Ikee i koliko nervnih slomova doživeti usput? I šta sam sve to pronašla u staroj šupi kod babe i dede? Sve to saznaćete u ovom videu, a ja vas odmah na početku molim da ga lajkujete i podržite ovaj kanal kako bih mogla da nastavim da snimam ovakve avanture, a sada idemo. Ovo je potkrovlje moje babe i dede, ili bolje rečeno bilo je. Odlučila sam da ga renoviram sama, bez iskustva, bez puno parica. Joj Bože, ide komšija. Ovo je najluđa stvar koju sam uradila i da, sve sam snimila. Znate ko? Pšš, deda spava. Deda. Imaš da mi daš neko odelo? Imaš da mi daš neko radničko odelo? Radničko? Da. Što radničko? Pa treba mi za neki snimak. Pa imam ja, hoćeš kombinezon ili... Pa kombinezon onako na tregere kao. Ima to. Baba, djete traži kombinezone radne. Ti znaš da mi stoji? One, da. Da. One na tregere. Na tregere, da. Tako, moji tu su, baba, daj. Prave reklamu. Ali nam prvo treba radno odelo. Idemo. Prije nego što je sve krenulo nizbrdo, hajde da vidimo s čime sam uopšte imala posla. Ova prostorija je godinama služila kao skladište i bukvalno je svako stavljao svoje stvari gde je stigao. Sačekat ću da pogledate sve videa. Izvini. Evo kako je to se otprilike izgledalo. Dakle, stara prostorija u potkrovlju, stari tepih sa starim nameštajem. Bukvalno smo jako rijetko dolazili gore na ovaj sprat i tu smo samo čuvali stvari. Ovdje sam pronašla stare VHS kasete s kojih sam gledala crtaće kad sam bila mala. Michael Jordan, Duško Duguško. Ovo je vjerovatno onaj Space Jam, ali prvi deo. Hajde vidimo šta još ima. Pronašla sam stare igračke kad sam ja bila mala. Ovo mi je bio brat dok se nije rodio. I uvijek sam htjela da imam brata i onda sam ga dobila. Ali ovo je moja igračka koju čuvam, ali vidite koliko je stara, bukvalno 100 godina. Šta još ovdje ima? Bukvalno neka stara obuća, odeća, moje sveske i knjige iz osnovne škole. A ovo što vidite radno vreme od 10 do 8, ovo je bila moja prodavnica kad sam bila mala i tu sam se igrala, ali se to moje babe nije svidelo i onda sam bila u kazni zbog toga. Kao i svaki dizajner, uvek sam morala sve da isplaniram unapred i da tačno znam kako će izgledati. Zato sam ceo prostor prvo stavila u 2D, odlučila gde ide koji nameštaj, pronašla sve u 3D oblicima i zatim ih rasporedila po prostoriji. Na kraju je sve to izgledalo savršeno na ekranu, ali nisam imala pojma koliko zapravo ima posla s majstorima, čekanjima i svim tim detaljima. Program koji sam koristila zove se Home Planner i sve što sam uspela da uradim bilo je potpuno besplatno. Vidjeli ste kako izgleda dnevna soba, evo sad kako izgleda kupatilo. Naravno nije 100% precizno, ali to je to. Sad dok editujem slušam sebe u ovom delu videa i bukvalno zvučim kao da sam na nekoj, što bi moj deda rekao, reklami. Tako da oprostite mi, ovo mi je prvi video na YouTube-u. A sada kreće realizacija i najteži deo posla. Krenuli smo od dnevne sobe, izbacili smo stari tepih, stavili smo laminat, okrečili smo sve zidove, stavili smo PVC prozore, stari špajz u kome smo držali babine orahe, više nije špajz, sada je postao WC. I sve je bilo savršeno dok nismo shvatili da nemamo struje i da nemamo svetla na plafonu. Šta se onda desilo? Morali smo tek okrečene zidove da bušimo i stavljamo struju. Taman kad sam mislila da se sve završilo, da smo stavili struju, da smo ponovo okrečili, komšinica kuca na vrata. Malo to jače, malo. Znači da kaže da je njena baba. Ma ne, rekla si komšinica. Šali, sajde. Znači jako. Majstor koji je povezivao cevi u WC-u
nije dobro spojio i njoj je voda sve prešla na niži sprat. Kupili smo plafonjere na pijaci, izgledaju normalno, ali kada padne mrak i kad legnete da spavate, one i dalje sijaju iako su ugašene. Sjajno! Kupili smo ugaonu na kupujem prodajem za 200 eura i izmerili smo dužinu sobe, ali nismo izmerili širinu vrata i bukvalno smo je jedva ubacili. Ali onda se nešto lepo desilo. Sve probleme koje smo imali smo rešili. Sav trud se isplatio, dodali smo neke slatke detalje, dekoraciju, svetla, sijalice i sada je ovo pravi mali slatki kutak. Koliko nas je sve izašlo? Pa ajde da vidimo. Ugaona garnitura kupujem, prodajem 210 eura. Lampa i to sve ostalo, dekoracija mislim da je bila, pa ajde sve okvirno da kažemo zajedno 100 eura. Ovo iz Ikeje, koliko je bilo? 20.000, 11.000, stolice smo imali i ranije, tako da tu nismo ništa dali. Kuhinja, ja mislim da je izašla oko 30-40.000. Laminat, 400 eura. Pošto je ovo samo deo prostorije, tamo imam još 2 sobe koje treba da spremim. Šta nam je još ostalo? Ogledalo, jisk, 7.000. Ovo na terasi. A ne smijete da vidite terasu. Ali ti snimi sad, pa ću ja stavim kao blurovano. I evo kako sada izgleda moj slatki kutak. Ovo je mali hodnik. A ovo je WC koji još treba da se doradi, ali otprilike on izgleda bolje svakako. Ovdje imamo ovo ogledalo. Tu mogu da stavljam stvari. Ovdje dole imamo ovo za neku hemiju. Ovdje je prostor za tuširanje koji ćemo zatvoriti nekim staklenim vratima. I ovdje imamo prelep pogled. Također, ovaj bojler treba da pokrijemo, da to sve izgleda malo lepše, ili da kupimo onaj horizontalni i da ga ubacimo ovdje. Ovo je bilo moje prvo veće renoviranje i jako sam zadovoljna rezultatima. Ako se i vama svidela ova transformacija, lajkujte ovaj video i podelite ga sa što većim brojem ljudi, tako da do sljedećeg videa imamo barem 1000 pratilaca. A do tada, ćao! Ovako. Ide ovako. Ovako je okej. Jer sam te razduo opet. Ovo... Nema. Ali nam prvo treba radno odelo. Evo. Ne znam što da kažem, kao... Ajde, 3-4 sata. Idemo. Ovdje sam Kako sam se zbunila? I da vam E pa to. Mora nekako ovdje, bukvalno ovdje da budem ja. E tako, stani tu. E to, znači ovako me snimi. Kupili smo ugaonu na kupujem prodaje. Ovo ugaona je jedva... Čekaj. I jedva smo ubacili ovu ugaonu.
Upravo završavam editovanje videa i samo razmišljam o tome kako sam pre 5 godina na svom diplomskom iz videoprodukcije dobila 9. Znači, samo mi je ta profesorka u glavi. Bukvalno ovakav talenat nije smeo da dobije 9 na ispitu. Ćao!